Канал Eksplozija vam prikazuje. Ruski rvač koji se bori za Srbiju stigao u Beograd sa zlatom oko vrata. Dočekala ga supruga Nevena. Srpski rvač Aleksandar Komarov postao je šampion Evrope na prvenstvu u Bukureštu, gde je u finalu у kategoriji do 87 kg bio bolji od Turčina Alija Čengiza koji je trenutno najbolje rangirani rvač na svetu u ovoj kategoriji. Komarovu je napravljen doček nakon osvajanja titule na Evropskom prvenstvu u Bukureštu. Zlatnog rvača dočekali su supruga Nevena kao i njegovi prijatelji iz kluba koji su imali i specijalno dizajnirane majice sa njegovim likom uz natpis Šampion, a takođe su tu bile i srpske zastave. Čim se Komarov pojavio, u zagrljaj mu je skočila supruga Nevena, koja mu je najveća podrška posebno u periodu kada je prelazio iz Rusije u Srbiju i menjao reprezentaciju. Pali su i poljubci, što su reporteri zabeležili. Aleksandar će za 40 dana imati kvalifikacioni turnir i nada se da će izboriti vizu za Pariz. Srpski reprezentativac u rvanju Aleksandar Komarov koji je nakon odlaska iz Rusije počeo da brani boje naše zemlje, postao je šampion Evrope na prvenstvu u Bukureštu. Komarov se iznenadio kada je video doček i zahvalio se u izjavi za medije. Iznenadio me doček, hvala puno, rekao je Komarov koji je potom analizirao borbu. Nisam imao sreću u žrebu, imao sam teške protivnike, ali sam zadovoljan što sam sve izdržao. Iskreno, bio je jako težak put, prelazak iz Rusije za Srbiju, bilo je mnogo psihičkih problema i veliki pritisak sa svih strana i drago mi je da sam sve to izdržao, rekao je Komarov. Zatim je istakao da je njegova supruga Nevena najzaslužnija što je došao u Kragujevac i postao srpski reprezentativac. Naravno, moje ženi dugujem to, ona me je dovela u Srbiju, pokazala mi našu državu, oduševljen sam svime u Srbiji i savezom, selektorom, svima koji su mi pomogli da pobedim. Velika promena za mene je prelazak iz Sankt Petersburga u Kragujevac. Domaća hrana je super, opisao je Komarov. Još jednom je apostrofirao suprugu kao i njegovu, ali i njenu porodicu za podršku u teškim momentima. Naravno, moja porodica, moja žena, ženina porodica, najveća podrška je bila supruga, rekao je Zlatni Rvač. Iskreno bilo je veoma stresno, posebno za njega. To je trpela i njegova i moja porodica, to je sada zajednička porodica, ali hvala Bogu sve se završilo, rekla je Nevena. Aleksandar se neće zaustaviti na ovoj zlatnoj medalji i želi da predstavlja Srbiju i na olimpijskim igrama u Parizu. Izvor Telegraf RS.